malverzacija. Ti si posle legao pored mene ga da si u plafon. Da, tako je. Prekini da udaraš više s ovom rukom po sebi. Što se udaraš? Zato što, tako mi je lakše. Možeš ti pričaš smireno nekad? Evo, ajde. Ali nema više o čemu. Šta nema o čemu? Nema. Neću pričati s tomu što glupo sam se sam. Neću ja pričati o glupostima. Rekao sam ti staneš minut da mi predržiš tu čarape dok izađem. Ti si još ih gurnula ih u saksiju. Nisam ih gurnula, da se samo tada sam da ih raširem na onu lampu tamo. Sram te bilo, zbog tebe malo se pobijem se, baš neću se. Šta, ja stavam zbog tebe nisam... Pa ajde, dobro, super, bravo, ajde. Sedi tu, sad ne ideš. Idem da spavam, lepše mi je kad spavam nego kad sam budna. Ideš da spavaš? Da. Ja nikad to ne bih gledala, Ok, Luna. Ok, Luna. Samo se tako ponašaj. Do i trenira je malo i čar. Samo se tako ponašaj, znaš?